to, kao, ajde, šta te briga, jebi me, boli ti kurac, bla, bla, bla. I ja, ono, normalno, majmun, brate. U stvari nisam majmun, brate. Znači, iskulirao sam me prvi put, iskulirao sam me drugi put, iskulirao sam me treći put. Dolazila me na gajbu, smarala mi kevu, razumeš, brate. I smarala mi kevu. Tu dolazi kevi moji, ono, priča neke priče, ono, baš sinje, ne možeš veraš, ono, moja keva, gledaj, ono, al cool, ono, glumi moja keva. I, brate, a ja sam lik, ono, brate, kod mene bleje, brate, svi živi, ono, Gazda Paja, Vojke, Palke, brate, svi blejemo kod mene, gajbi, pravimo muziku. I ono mi tako dolazi, tu dovodi mi, brate, razne ljude, razumeš? I, brate... Ali nije loše, nemoj reći. Znači, nemoj sad te preterivati s njom. Znaš kako? Nije loša kad njoj odgovara to. Znači, ako njoj odgovara, ona vidi da sam ja fin prema devojkama. Znači, ona vidi da ću svakom da pomognem, brate, bilo šta, razumeš? I ona to iskorišćava i sad ona hoće od mene napravi onog Lakića iz Parova, ili kako se već zove taj reality da je bila s njim, razumeš? A ja sam njoj rekao... Lakić se nije dao. A ja sam, pa ne znam, mi ga u kraju baš ono prozivamo i to sve. I, brate, i u fazonu... Ja sam mi rekao, slušaj, Anđela, neću budem u reality s tom, znači ne pamet napad, budem tu neki Lakić, drugo... Nije Lakić se dao, to je bio najveći problem. Ona je bila koji Anđela. Slušaj. Strašno bilo. Još gore nego... I, brate, i u fazonu... Ja rekao, slušaj, ne pamet napamet, brate, kao prvo prozivim mi ljudi za tebe, ono, havarija. Drugo, brate, možemo se jebimo ovako tajno, u čemu je problem, razumiješ? Ne, ja ću budem s tobom. Vamo tamo. I ja ono kao, bit ću s tom, znaš, ono, whatever. Ne, ali to je bilo nakon ovog incidenta. Ja sam rekao, brate, šta, ono, ovo... Prvo je ona meni bila u fazonu, šta, brate, boli nas kurac, jebi me, vamo tamo. To je 4. put da je ona došla ko mega gajbi da me napada, razumiješ? Nije baš ono, ja se stvarno ložim na ovake ribe, ono, ložim se na kuja, nije to. I, brate, mislim, nije da se ne ložim na fine devojke. Stvarno.